U večerašnjoj emisiji Pretres nedelje sa Milanom Miloševićem nastaje pravi haos. U jednom trenutku Marko Đedović je spominjao muža Marije Kulić, što je nju dovelo do ludila. Koliko je izgubila svest o tome šta radi, Marija je čak bez pardona i trunke sramote napala voditelja Milana Miloševića, koji je kao i uvek obavljao svoj posao bez premca i kako treba. Ja sam rekao i za Sinišu i za sve, rekao je Mića. Zašto ti spominješ mog muža? Jel moj muž ovde da ga pominjete? Gde vidite Sinišu ovde? Rekla je Marija. Veoma drsko i bezobrazno voditelju Milanu Miloševiću. Mama, pritisak mi je 200, molim te da izađemo, rekla je Miljana. Marš tamo napolje, nema prava više, kravetine jedne, dodaje Marko. Mama, mnogo mi je loše, usta su mi pomodrela, molim te idemo napolje, ponavljala je Miljana. Ajde, reci mi šta te je potreslo, ajde sad i ti mi reci, rekla je Marija, a potom su njih dve izašle napolje.